šipka, kaže, neka bio tamo komšija jedan. Došla policija za odelo. On čovjek bio spavao, zaspao sam što sam... U pidžami bio. On je u pidžami bio. Ko ćeš pravo, ne znam. Njega je bila neka crvena, da li je dukserica, da li je pidžama, ne znam. Da. Dole mislim da su bile neke drapantalone. Ne, ne znam. Ne. Da, on je vjerojatno čovjek. Da, da. Da me vezujete za reč. Pa da, vjerojatno čovjek krena da spava. Daj mi, kaže, jedno ćebe pokrine. Ja da pokrijem tu sinu. On je ovo zimom i bos, čovjek dotičao bos. Daj, pokrime, kaže, još, ja još jedno ćebe. I to se došlo. Samo da vas pitam, Markova i Milicina majka, Miloševa supruga bivša, gdje ona živi? Ona je otišla, oni su problematični. I ovaj đavo što znam, on ih napustio. I ja pozovem policiju i kažem im. Reko, neko pođe odmah i hitna, dođište, reko, hitno, čovjek iskrva, da će da umre mi tu pred vratom. A gde su njega u Paraćin odvedli? Znate nešto kako je i to? Pa ne znam ko da ide. Meni sin radi, unuk radi, ovaj komšija ja da reko da ide, pa ne znam kako da ide. Da. Kažu da nije životno ugrožen, nisu duboke rane. A mi tražio vodu, daj mi kaže čašu vodu. I ja našao točinu su koperu i pružamo da ja ne mogu na pojme, kaže, ruke mi polomile. O, Bože. Ja nema, ja sam bez daha ostala. Ja posle, kaže, podigni me malo, ja ga uhvati da ga podignem. On jo, ruka. I tu kleknu na kolena i ovako se preokrenu, leže tako tu, glava tamo. Ja posle odem da pozovem sinu, sam što zaspao. Unuk i on izleti sa obilni bole i siđo se tu. Oni su se tresli i ja sam se tresla, gdje mi sam mogla da govorim. Ja se toliko uplašim. Sin i on i srčani bolesti. Tri puta kičmu operisa. Ne znam. Ali tu gorelo svetlo i on tu čovjek došao. Pa da, šta će oni tu preko puta, ja ne znam da li ima nekog oko njega. Jedna kuća odmah da bi ove. U kuću niko ne živi, još renoviraju, kupili su tu neke stela.